napun je u meni mali 18 godina, meni ispala neka tura do Austrije. Ajde, reko mali, za mnom vodit ću te u Vavilon. Dođemo mi u Vavilon, ja kažem, nemoj vas tu sa kasinom. Nek bude malo pristojnija varijanta, meni dajte neku stariju, 35. A njemu nek uplatio 27, 28, kao u Hollywood, majka i čerka kad glume majku i čerku, a one u stvari izgled zajedno u razredu. A nije važno da su one u zračku, kao ne glume majku i čerku, da se dijete ne frustrira. Ja jele majku, to tu mi je normalno. Jeli? Kako radiš da? Dođemo mi tamo, poslije dođemo jednu sobu, razumiješ, ono sve divno ima. Kulturna je to, za putnih smo kričeli. Ima, razumiješ, Mona Lisa, reprodukcija, bo i original. Možda i original, majku, jebe, kurvi, no što ne zopara. Pitam ja onu kurvu, je li, gospođo, je li ovo original? Kada je li, jesi ti kustao, ti li je vas pičan?